TBR liste. Neko ih voli, neko ih ne podnosi, neko čita po osjećaju, neko voli da ima neki plan i raspored čitanja. Sve je u redu, sve dok uživamo čitajući. U svakom slučaju, danas sam ispred mene stavila nekoliko knjiga koje baš jedva čekam da pročitam ove 2021. godine. Tako da, ukoliko vas zanima koje su to knjige, ostanite sa mnom do kraja videa. Dok vam budem pokazivala sve ove knjige, vi razmislite koju biste voleli da gledate kroz čitalački vlog, kako bih ja znala da se organizujem, odnosno kako bih znala da uključim kameru kada budem čitala neku od ovih knjiga. Za neke apsolutno već imam plan, ali svakako čekam ili vašu potvrdu, a s druge strane, možda postoji nešto što biste specijalno voleli da gledate kroz čitalački vlog, a ja možda nisam ni pomišljala da predstavim baš tu knjigu na taj način. Tako da, krećemo. Na ovoj mojoj listi za jedno čekanje našlo se Plavetnilo Maje Lunde. To je knjiga druga od četiri, o istoriji pčela sam vam pričala, o ovome ću tek da vam pričam kada budem čitala. Možda kroz neki čitalački vlog se mi nekako deluje da će biti idealno da snimam tokom proleća, kao i samu istoriju pčela. U svakom slučaju, ovo je izdavačka kuća Odiseja i u planu su još dve knjige koje se bave prirodom, odnosno određenim stvarima u prirodi i podsjeća nas na to koliko smo zapravo mi zanemarili ili pre da kažem toliko zagadili da je postalo neizdrživo i da ćemo zapravo sami sebi naštetiti time što ne brinemo o stvarima u prirodi, u stvari ne o stvarima, nego o prirodi koja nam je dala sve nesebično, a mi mnogo to loše koristimo, ako tako mogu da kažem. U svakom slučaju, to je jedna od knjiga koje jedva čekam. Potom, sada su mi se ovde razdvojile, ali ću da vam pokažem zajedno. To je Viktor Frankl, ono što bijam već ne znam koliko godina unazad. Kako pronaći smisao života i zašto se niste ubili. Pritom, korice su prelepe. Prilično jednostavne, ali boje su nekako efektne. Uglavnom, ovo je popularna psihologija, ako sam dobro upućena. Ako nisam, neko će me već ispraviti. Ne znam što da vam kažem, osim da ove godine planiram da se posvetim ovom žanru, mada sad kada gledam ovo, to je to što se tiče popularne psihologije. Međutim, kod Nikole postoje neke knjige koje mi on preporučuje da pročitam, pa ću gledati ove godine to zaista i da učinim, ali pošto te knjige fizički nisu kod mene, već ću vam spomenuti u nekom momentu. Dakle, Viktor Frankl, jer svako ko je ovo pročitao, makar koliko sam ja ispratila, se oduševio, tako da se ja nadam da će mi ovo zapravo nije knjiga. Ova knjiga tu da vam pomogne, odnosno knjige samopomoći ili popularne psihologije, kako se uzme, kako ko tumači. Još uvek ne mogu specijalno da vam iznosim mišljenje o tome, jer nisam sigurna koliko smijem da komentarišem, budući sam pročitala tek dve, tri knjige, ali nadam se da ćemo uskoro više pričati o tome. Onda je tu Harlan Coben. Uzela sam knjigu Beži, međutim, ovde stoje još dve knjige. Svakako, htela sam Harlana Cobena da pročitam ove godine, sad da li ću baš knjigu Beži ili ove dve, mislim da ću ovu, ali u svakom slučaju svako ko je ovo pročitao i zna koliko volim UNESBE-a kaže da ovo nema šanse da mi se ne dopadne, iz tog razloga jedva čekam i ne znam, ovo mi deluje kao da će se brzo čitati bez obzira na broj strane i svega, korice su sve korice, mislim njegove, odnosno makar ove što ja imam su ovako crne sa ne tek po kojom bojom, ako ovo može da se nazove boja, ali dosta efektno i svakako mi je to unazad, nekada sam odlazila do knjižare privlačilo pažnju, ali nekako se nisam usuđivala da uzmem, ne znam iz kog razloga. Onda je tu jedna potpuno suštna suprotnost ovome što sam do sada pokazala, Sophie Kinsella i konkretno knjiga Moj ne tako savršeni život. Ovo je knjiga sa Miličine police koja mi je zapala u onom videu kada smo zajedno snimali Milica, Dušan i ja. Svako ko je ispratio te videe zna o čemu pričam. Ovo je knjiga koja, odnosno ovo je autor sa kim apsolutno nemam dodirnih tačaka i još uvijek ništa nisam pročitala i mislim da je krajnje vreme se upoznam, zato što znam da ste mi u komentarima pisali da je knjiga prikladna za neki odmor, da tako kažem, uslovno rečeno odmor. Dakle, ne morate specijalno da naprežete mozak, a može da zabavi. Tako da, radujem se da vidim šta će se tu desiti. Male žene, dobre supruge. Knjiga koja je bila ultra popularna pre godinu i možda 2-3 meseca, ako me dobro sećanje služi. Ovo sam dobila na poklon, mislim za rođendan. Nisam 100% sigurna, ali mislim da da.
I tada kada je izašla knjiga, privlačila me prilično, međutim, nisam je kupila i bukvalno kada sam razmišljala da li bih poručila ili ne bih, dobila sam je. Univerzume, ne znam, poručio mi je nešto. Radujem se ovo da čitam zato što ne postoji osoba koja je rekla nešto negativno o ovome. I stoga se nadam da će i meni da se dopadne. Pritom ja sam za ovu knjigu čula, odnosno knjigu, zapravo film ili kako god da se uzme, gledajući seriju Korak naprijed, kada su, pošto to, sada skrećem s teme malo, ali serija Korak naprijed, škola scenskih umetnosti i između ostalog tu se bavi i glumom i na jednom od časova glume oni su imali, odigrali jedan deo upravo iz ovoga. I tada je moj zapravo prvi susret sa tim nazivom Male žene dobre supruge, makar mislim. I tada me to onako privuklo, međutim, nisam se usuđivala, u stvari ne da ranije nisam se usuđivala, nego prosto ne znam ni da li je bilo kod nas, da li ima uopšte neko drugo izdanje sem ovog. Znam da ima izdanje u Odiseji i da se ja borim da ne poručim i to, zato što su mi korice prelepe. Ove mi nisu ništa specijalno zapravo, ali mislim da ću ostati suzdržana. Naredna knjiga, ne znam koliko vas mi je preporučila ovu knjigu i kada je, mislim, neka noć knjige ili šta je već bilo, ja sam iskoristila taj popust i poručila sam Noćnog šaptača. E sad ovdje već postoje podeljena mišljenja i ja se zaista nadam da ću da spadnem u onu grupu oduševljenih, jer ne bih voljela da se razočaram. Ovo je thriller koji ponovo ljubitelji Karizijevog stvaralaštva Nesbeovog... Znala sam da će ovo da se desi. Htjela bih reći da svi koji su čitali pomenute pisce vole i ovu knjigu, stoga se nadam da će se i meni dopasti. Orwell i knjiga koju želim da čitam sa Jelenom odlažemo, ali bit će, nadam se, čitalački vlog svakako dok budemo nas čitale i 1984. i Životinjsku farmu. Ovome se baš radujem dugo i onda kada sam se čula sa Jelenom i kada smo se iskombinovale da, u stvari, kada smo se dogovorile da čitamo to zajedno, nadam se da će biti onako pun pogodak. Ubrzavam, zato što vidim da mi baterija treperi, iako sam udaljena od fotoaparata. Naredna knjiga je najnovija knjiga Sheldonova, doduše Sheldon i Tilly Bagshaw, Phoenix. Korice su mi predivne, ova zelena boja mi je predivna, mislim da nemam ni jednu, osim Čovjeka po imenu Uve, ali to je neka više, kako se to, tirkizna. Uglavnom, radujem se Sheldonu zato što sam do sada pročitala sve njegove knjige, sem ove nove, i ta nova je morala biti kupljena. Spletkarenje sa sopstvenom dušom je domaći autor je u pitanju, Marija Jovanović, i svi ste mi rekli da ću se raspekmeziti kada budem ovo čitala, i nekako, imajući to u vidu, ostavljam onako za takav neki čudan period u životu kada će mi verovatno ovo prijati. Potom je tu Safon i Grad od pare. Ovo je zbirka priča, ako sam je dobro razumela, i mislim da ima povezanosti sa serijalom U groblju zaboravljenih knjiga, tako da da li ima uopšte razloga da spominjem koliko sam uzbuđena u vezi sa tom knjigom. Potom Karizi i Kuća glasova, bez koje sam samo ostala, ali kupljeno, rešeno i jedva čekam da čitam. Nadam se da se neću razočarati, zapravo sve ove knjige koje vam pokazujem nekako imam velika očekivanja i jedva čekam da ih čitam i baš iz tog razloga što jedva čekam, iz pomenutih razloga, neku sam dugo želela, neku zato što sam sve druge tog istog autora pročitala, nešto što ste mi vi preporučili, svakako kako god da okrenem, jedva čekam i baš se nadam da će mi se sve ovo izuzetno dopasti. Potom je tu završnica serijala o Harry Huleu, Nož je 12. poslednji, a 11. je Žeđ. Ne znam koje se više radujem, znam samo da ću vam snimati čitalački vlog najverovatnije za ovu poslednju, čisto da zaokružim čitavu tu priču i da vam saberem utiske o celom serijalu onako u tom momentu kada budem završavala, jer mislim da će tada biti nekako najrealnije. I posljednja knjiga koju ću da spomenem u ovom videu je knjiga Tamare Kučan Bivirgata, koja je nakon Profilera, kog sam pročitala prošle godine, oktobar, septembar, ne sjećam se, znam samo da, recimo od ovoga baš ne znam šta da očekujem, zato što mi je Profiler onako i dopao mi se i bilo je nekih segmenata koji nisu, ali suštinski priča kao takva mi je bila baš onako prilično dobra, te se nadam da će biti isti slučaj sa Bivirgatom, iako mislim da su mi ljudi rekli da ovdje više dominira taj neki ljubavni roman, odnosno elementi ljubavnog romana, nego trileri, tako da se malo plašim, odnosno malo sam skeptična, ali u svakom slučaju preneću vam utiske. Eto, to su knjige koje baš jedva čekam da pročitam ove godine i nadam se da će se to desiti.
svašta nešto ima tu, složit ćete se, mislim da sam onako izmešala žanrove i da će tu biti svega. Ostaje mi samo da vam se zahvalim što ste odgledali ovaj video i da čekam vaše komentare gde ćete mi pisati od svih ovih navedenih knjiga šta biste voljeli da provučem kroz čitalački vlog, odnosno koju knjigu da čitam i snimam i pričam vam tada moje friške, što se kaže, utiske. To je to, lajkujte ovaj video, ukoliko vam se svidio i ja vas pozdravljam do narednog. Ćao! We'll be right back.